piće. A koje je ovo piće? Ovo piće je vino Bordeaux iz Francuske. I zamolio sam jednog proizvođača da mi odvoji 10.000 litara. Našli smo kad je rođen Đurac Kastriotić, da je rođen u Prizrenu, da je sve ostalo netačno, da na tom vinu će stojati kad je počelo to vino da se pravi. Znači, zamolili smo Bordeaux da ga pravi po starim receptima kako je pravi. Znači, vino je iz Francuske. Tako je. Ne, ne, imaće i čuvenoj regiji Bordeaux. Tako. I koje će biti najsličnije onome što se pravilo nekad u Prizrenu. 1200. godine u tvrđavi Kalaja je postajala jedno mesto gde se pravilo to vino. I tako isto vino će biti, isto, sad ne može isto da budu, ali na jedan sličan način će biti rađen. A za konjak smo zamolili Remy Marta, našao sam delove konjaka koji hoće isto normalno kroz ovu vrstu i marku da počne da pravi taj konjak od pola litra ili 0,75, vidjet ćemo kako ćemo, šta ćemo. Normalno treba to sve sad dovesti na pravni nivo i staviti u prodaj. Inače, Đurać Kastriotić, znate i sami, borit ću se na takav način da svako kod sebe bude imao bar ideju ko je bio Đurać Kastriotić, da im ne dozvolim bar to da nam ukradu. Isto ko što su znak Orla koji je napravio Charlie Chaplin, i zamislite, niko u Srbiji neće da ga evocira, poslužio u svrsi da oni prave svoju propagandu. Kome to odgovara? Pa ljudima ovakvim, ko što je gospodin Toma Fila, jer on je, ja kad sam pročitao makedonsku himnu, ja ne znam da ste vi pročitali, nema nigde Makedonije. Ima Ilindanski ustanak u Kruševu i Pitigulu. Pitigulu jači od kralja Milutina, od knjeza Lazara, od Miloša Obilića, pa pusti srpske junake, čoče. Oni 10 dana napravili Ilindansku republiku. Pa mi ovde, moje selo u Medveđi dole ima više dana slobodne republike za vreme Turaka. Pa mi onda u Srbiji imamo jedno 50.000 republika. Ne u Srbiji, na teritoriju, pa mi nemamo republike mi onda, imamo 50.000 republika, slušaj. Sve će čime se on sprda i s čime se on igra. Ali sve će to od jednog dana da im se obije u glavu. On dole ne zna da bude cincar u Makedoniji. Evo ja ga pitam, što nije cincar u Makedoniji? Što nije u Grčkoj cincar? Što nije u Francuskoj? U Francuskoj ne mogu da nađem reč cincar, slušaj. Obišao sam sve Google na svetu. Samo u Srbiji postoje njegova reč i samo po cincar da sam ja. A najjača stvar koja me najviše uvredila u životu, da su navodno 1991. godine šetajući Zagrebu napale gazenge i rekle, hoćemo da ubijemo sve Srbe i cincare. Da li je to i koji kaču? Svi mi se ljudi smeju. On uvlači te nesrećnike, te ljude, te unušu sabraću, te prijatelje naše, ja ih znam, koliko god hoćeš cincare, čovječe, da budemo, da se mrzimo, da se gledamo preko nišana. On to radi sa Vlasima, on to radi s Grcima. Sad je osnovo neke Jelene, u Novom Sadu su tamo glavno i to. I od kad je on napisao ovu knjigu, oni pišu protiv Srba svaki dan. Pa je osnovo neko udruženje Lunja, isto, evo ga, u Pančevu, koji isto tako piše da smo mi niko i ništa.